kde Poláku vlastne ľudí si teóriu. Ale už pár si pekne si teóriu, kde Poláku, Poláku. Vy, idemo na 1, 2, 3. Evo je vaša devojčica. Kako je to glupo, držiš svoje mi ga sočiju. Ali zašto? Tvoje naše liči. Moja sam dobila dječaka. Ali pogledaj kako su slatku devojčicu dobili. I to je da je problem. Jaj, fuj, koja našta liče fućina i smete ko neka krava, bjak, fuj! Mi zašto se tako bezobrazni? Neću, sklanja mi tu krava, dete, neću da je vidim. Dobro, sad ćemo i ovdje, valjda ćete se malo oporaviti. Neću, sklanja mi je sa očiju, ne želim je vidjeti. E, valjda ćete se malo opametiti. Naravno, neću, sklanja mi to dete, ne želim je da je vidim u očima moj. Fuj, na šta liči ovo dete? Ali zašto je ne žalite? Zato što je ne žalim. Pa na šta liči, ružna je. Fuj, fuj. Ma, poravit će se, ona to je sila samo od porođaja. Da, piće, ne dobro. Kako da ti? Sad je to. Ti tebi se jedna. Sad se strpa tode. Idem do najbliže nečije kuće i ostavim ti ispred vrata. Dosta sam ja tebe trpela. Sada ideš lepo da ti staje ispred nečije kuće. Hvala si. Ti grubisno, sad ću ti lepo odjeti. To su bilo odlične vrata i odlazim derišta i jedno. Šta je to? Nemam pojma. Idem da provjerim šta je to. Ja ne znam da li ima njene prave majke negdje. Nema nigdje, ja si ovo već pobjegla. Oda. Znači nema i nigdje. Ko bi te ovako mogo da te ostavi? I onda, dragi, vidi. Jo, to je beba. Pa naravno je beba, nema da Marsovac. Pa dobro, draga. Kako bi tako mogu da ostavi? Nemam pojma, porobala sam da naćem da li ima negdje njene prave majke, nisam mogla da je nađu. Pijem da joj dam nešto da pojede, pošto vada je gladna. A sve ono, ne znam, probala sam da naćem jednu pravu majku, nigdje nisam mogla da je naćem. Ali sad ću da je nahranim, pošto mislim da je gladna. Ajde. Dođi. E tako, Sopi, vidi tvoj novu set. A kako ćeš se zvati, to mi nije jasno. Morat ćemo da joj damo neko ime. Pa to je nova beba. Da, nova beba koja su se stvorili spred naših vrati. Probala sam naći njenu pravu majku, ali ona je sigurno što pre otrčala. Samo ne razumijem ko bi mogao da ostavi tako. A kako se zove? Ne znam, trebam da smislim neko ime kako bi se zvale, tako da dam. Šta misliš se zove... Sara. Jeli? Juj, znaš, sad sam se sasetila. Čeka, da se zove Maša. To je nekako slatko, Maša i Meda. To sam gledala taj crtan. Joj, Maša i Meda. I to mi je nekako slatko, zvaće se Maša. Mala slatka Maša. Eto, Sofija i Maša. Ovo je Elena, Marija, Sofija i Maša, sve devojčice. Ne, ja ću poludim. Da, čak i čistačica devojčica. Aha, da ti... da te zezamo se. Tako da, idem prvo da nahranim Mažu, pošto je tek došla. Ne znam da li je jela, našla im šta je ovo. Jo, mala flašica, ovaj cijela njena. Tako, ovo njena prava majka je usipala malo mlijeka. Pošto sad se uzlo. Ako samo to usipala djetetu, samo malo mlijeka. Kako da možda se se najede. Kako samo sla. Kako samo tako može. E, od brokolija. E, sada ću da jedeš. Njami, njami, njami. Ajde, skinemo cucu. E, malo i tebi isto. Sada da dam i Sofiji. Ima ti iste cuclice. Tako, da ručkate zajedno. Dve male seke. Evo malo tebi. Evo malo tebi.
malo tebi. Bravo! Evo još. Tako. Tako. I sad ćemo da... Sve se pojavljamo, samo da vam stavim cuclice. Tako. Pa ćemo da stavimo ovdje. E, sada ću da idem da okupam, naravno, Mašu, pošto možda je i prljava, zato što je njena prava majka sigurno nije ni kuhala, tako da idem sad da je okupam. Sad smo s njegovim kupatilo da je kupamo. Okupat ću tamo isto kupati. Ajde, Sofija. Sofija, neću da uđe u kazu. Nemam pojma zašto neću da uđe Sofija. Evo, Maša je ušla u kadu, ali Sofija nije tamo, tako da. Sad ćemo da... Dođe vamo Sofija da okupamo tu seku. Tako, bravo Maša, sad ćemo da te kupamo. Ajde. Samo da te kupamo. Šta sa ovim? Nije pojma šta se skončilo. Tako. Bravo. Okej. Okay. Ja lijepo okupamo. Dobro, samo ovdje. Još malo šampona. I još malo ovoga. I malo ovako. Šumorira ovo. E, tako. A i tebi, Sofija. Sofija, što ti neće da uđeš u kadu? To mi nije jasno. Uđi u kadu. Tako, Sofija. Ono je cijela i pokupamo i tebi isto. Kao i Mašu što smo pokupali. Tako. Da je masa čista. Jel' tako? Da si čista. Ja ću da te volim kao da si moje djete, tako da da. Neću te nikad odvajati. E, tako. Eto ga. Eto ga, sad se čiste. I vidite kako imate sličnu odjeću. Sofija ima rosu odjeću, ti imaš ljubičastu. Dve moje omiljene boje. E tako. Ovo je tamo za vas, polica. Vidite kako se samo slatke, moje male duše. Joj, dragi, znaš šta sam se sad setila? Šta? Možemo da idemo na kampovanje. Na kampovanje? Da, to ćemo da snimamo sljedeći video da idemo na kampovanje. To bi bilo baš super. Pa super ideja. Ovdje ćemo za sljedeći video da idemo na kampovanje. Jelena, Marija, da li se slažete s tim? Da, to bi bila jako dobra ideja da idemo na kampovanje. Da! Ajde idemo tamo gore, tu stavim Sofiju i Mašu, pošto su one ipak male. I Maša što se sad priključila, pošto ne znam koja još nije na prava majka, znači što sam ja mogla da je nađem, ali nisam mogla da je nađem, znači ona preko begla negdje tamo, negdje se sakrila sigurno, pa nisam mogla da je nađem, ali ajde idemo sad tamo da je uspavamo. Ajde idemo. Dostavamo Sofiju i Mašu. Ajde. Idemo gore. Evo nas, stigli smo. I može, Mare, ti može ideš u svoju sobu. Okej, okay. Idem sad mogu medu ovdje da kapam. A ti kaži da dođem tebi uspala, Marija. E sad ću uspala, ja ovdje su naše stvari, ovdje su na podu. E, sada ću uspavam Sofiju i Mašu. On sam malo sređivala terasu, tako, to sam bilo dosadno. Tako da, da. Sada ću zagrijem mlijeko pa da ih nahranim. Ajde. Sofija i Maša. Zagrijem mlijeko. E sad ću da ih nahranim. Evo malo Maša da pije mlijeka. Evo malo Sofija. Evo ga. Malo Jona da pije mlijeka. Tako. Malo Jona. Jami, jami, jami. Tako. E sada i sami spavaju. Ajde Sofija i Maša.
tako lijepo slatko spavajuće, ja pokakujem. Vidim da li ima nešto drugo da obučem. Ajde obuću ću ovo. Stavit ću ovdje garderobu. Imam i ovo, nema puno šta je. Ovo je kao nešto za skin care. Kao neka maska. Nema puno šta sam ja ovo kupila, ali dobra ide. Ovo je krunica, nema puno šta kupi tražitu. Idem da uspavam i Mariju, pošto ona je još mala. Ajde, daj ti papa. Ajmo. Pa ćemo sutra idemo na kampovanje. Ajde. Da piješ mlijeko. Tako da te lijepo ušuškam. Lijepo spav, ljubavi. Laku noć. Da. Jel, gdje ćeš ti da budeš? Ja ću budem u mojoj sobi. Okej. On opet ovo klupa ne radi. Nem pojma zašto klupa ne radi, ali okej. Evo ako pošto Sofija i Maša spavaju, Mariju sam isto spavala. Jelena je otišla u svoju sobu. A mi ćemo biti tu i sada ćemo da odjavimo video. I drugari, ako vam se sviđa ovaj video, obavezno lajkujte i subscribeujte se na moj YouTube kanal. Ako vam se sviđa što smo dobili novog člana, a to je Maša, zato što smo usvojili Mašu, pošto je nju majka ostavila. Tako da vi znate u videu ko je njena majka, a ja još ne znam zato što nisam je video, on je pre pobegla. A vi ćete znati u videu ko je njena prava majka, tako da da. I ako ste svi do obavezno lajkujte i subscribeujte na moj YouTube kanal, zato što nam malo fali da dođemo do 10.000, tako da malo nam malo nam fali do 10.000, znači bit će najluđa žurka sa 10.000, najveći specijal, tako da si brzo subscribe, da što pre stignemo do 10.000, tako da, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu, tako da, čao!